Narodna Republika Kina je vojsci Srbije donirala opremu vrednu oko 900.000 evra. Reč je o 16 gumenih čamaca, isto toliko van brodskih motora, 5 motornih sanki i 10 prenosivih uređaja za otkrivanje eksplozivnih naprava. Oprema je predata vojsci Srbije juče u Pančevu u kasarni Narodni heroj Stevica Jovanović, a primopredaji je prisustvovao predsednik Aleksandar Vučić i kineski ambasador u Srbiji Li Manchang. Ministar odbrane i ambasador Kine potpisali su protokol o primopredaji opreme, a Đorđević se zahvalio Narodnoj Republici Kini i ambasadoru Liu, koji su, kako je rekao, uvek bili spremni da pomognu Srbiji. Ambasador Kine Li Manchang rekao je da je donacija izraz prijateljstva kineske armije prema srpskoj vojsci i najavio nastavak pomoći kineske vojske vojsci Srbije. Ovo što je kao donacija čisto izraz jednog prijateljstva kineske armije prema srpskoj vojsci, i Kinezi nikad neće zaboraviti da pre prošle godine vaša vojska bila na Velikoj palati u Pekingu i 1.400.000 Kineza po celom svetu preko televizije gledali kako vaša vojska je pokazala svoj duhom prema celom svetu. Slično ovakvu saradnju mi ćemo nastaviti. Ja očekujemo da ćemo i realizovati drugu donaciju. Da se očekuju nove donacije u naoružanju i vojnoj opremi od strane Narodne Republike Kine potvrdio je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, zahvaljujući se na uručenoj pomoći. Ovo što ste videli ovde je nama veoma značajno. Jedan deo će ići u specijalnu brigadu, jedan u druge naše jedinice. Tu imamo i čamce koji mogu da deluju na svim rekama, dakle i u humanitarne svrhe, ali i u borbene svrhe, posebno kada se na pramac zakači mitralje 7.62, takođe motorne sanke koje služe i za prevoz snajperskih parova, ali i za prevoz municije, opreme, hrane i svega drugog što je neophodno, ako sam ja to dobro zapamtio. I ovde što mi je gospodin Bajčeta objašnjavao, da ovi detektori i za eksploziv i za drogu su veoma, veoma precizni, da greška može da bude svega 1%, tako da 10 kompleta smo dobili. Veoma smo zahvalni u koordinaciji i zajedničkim radom naših vojnika sa takvom opremom i korišćenjem naših službenih pasa. Mislim da mnogo bolje rezultate u budućnosti još možemo da postignemo. Ovo je tek početak saradnje, nas očekuje. Mi smo menjali u stvari poručbinu prema našim kineskim prijateljima koji su odvojili još četvorostruko veću podršku i pomoć od ove, ali smo mi zanavetali pa smo tražili neke druge stvari i podršku za neka druga oruđa i oružje koje su nama potrebne, tako da to je u dolasku i to stiže. Još jedan put veliko hvala i ponosan sam na činjenicu da smo uspeli da izgradimo tako prijateljske odnose sa Narodnom Republikom Kinom i da postanemo, iako mala zemlja, brojčano mali narod, pouzdan i siguran prijatelj Kinezima, kao što su oni nama uvek bili i ostali i pouzdani, sigurni i, rekao bih, prijatelji od najvećeg poverenja. Gumeni čamci koji su stigli juče u Srbiju namenjeni su za prevoz ljudi, specijalnog tereta i desante malih grupa ljudi i bit će raspoređeni u rečnu flotilu i specijalnu brigadu Vojske Srbije, dok prenosni detektori otkrivaju 10 vrsta eksploziva i 13 vrsta narkotika. Kina je više puta do sada pružila besplatnu vojnu pomoć sistemu odbrane Srbije. Donirali su informatičko-birotehničku opremu u ukupnoj vrednosti od oko 1,5 miliona evra, 20 sanitetskih motornih vozila, a nakon poplava u maju 2014. pružila je pomoć i opremu u vrednosti od oko 355.000 evra.